Pozdrav svima, s vama je Napušena Krava i danas u ovom videu nećemo reaktati na nikakav video, nego ću vam detaljno objasniti specijal za 100 suba. Kao što znate, u prošlom klipu sam spomenuo kako sam ja blizak sa kanalom Rukvaš i da smo mi u suradnji. Ako niste znali za kanal od Rukvaša, on je Rukvaš prije mene, možda sedmicu dana, nisam siguran, prešao 100 subscribera i čestitamo na tome. Kasnije nakon njega sam i ja prešao 100 subscribera pa smo se dogovorili da napravimo kao neki specijal za tih 100 suba, ne znam ni ja. I tako smo odlučili da snimamo zajedno Q&A. E sad, zašto sam baš napravio ovaj video, vjerovatno se svi pitate. Jer doslovno nismo dobili ni jedno jedino pitanje, ni on ni ja. Pa sam pomislio da većina nije ni shvatila, pa evo sad ću da vam ponovim o čemu se radi. Znači, snimat ćemo Q&A za specijal i pokušat ćemo da odgovorimo na što više pitanja možemo. Pitanja možete napisati ispod ovog klipa dole u komentare ili možete poslati u inbox meni i Rukvaš. Linkovi od Facebook profila bit će u deskripciji. Uglavnom, nadam se da ste uživali u ovom klipu, ako vam je pomogao ostavite like, share i subscribeujte se na kanal. To je to za ovaj video, vidimo se u sljedećem. Pozdrav!